Sada, dragi gledalci, imamo za vas jednu zaista lepu vest. Znate da svakog četvrtka Humanitarna fondacija Novi Beograd i Milica Lađić dolazi kod nas i da pomažemo deci koje boluju, nažalost, od različitih bolesti. I ovoga puta možemo da kažemo da ste pomogli nekome i da vam se zahvalimo na tome zato što je danas Dragan Prnjat i njegov otac Dejan Prnjat sa nama i da se ovo dete izlečilo. To je zaista fantastična vest i nama je veoma drago zbog toga i naravno još jednom da se zahvalimo našim dragim gledalcima i svima koji su glasali i omogućili da sada Dragan sedi sa nama ovako zdravi pravi. Milice, naravno tebi da poželimo dobar dan, Dene i Dragane i vama. Dobar dan i dobrodošli u Grand Magazin. Hvala na pozivu. Tako je, danas imamo onako posebnu čast i iskreno da budem, mnogo sam srećna, ako uopšte mogu to da... Vidi se, Milice. Da, mnogo sam srećna, stvarno, zato što, evo, danas je povod našeg gostovanja malo drugačiji od svih prethodnih puta. I nadam se da će ovakvih povoda biti mnogo, mnogo više. Draganče je dečak koji ima 4 godine, koji je bolovao, tačnije, znači imao je tumor mokraćne bešike. Stanje je bilo jako teško, jako alarmantno. Proteklu cijelu godinu se borio, otišli su u Nemačku. Tačnije, situacija je bila takva da su mu ovde prognoze bile dosta loše. Evo, upravo sada gledamo fotografije. Tako je, gledamo fotografije Dragančeta kada je bio mali, tako. Tako je, međutim, tu će da se pojavljaju i fotografije. Vidimo njegov, tako je, i u bolnici. Ceo taj period od početka njegove bolesti i sada njega vidimo kod nas u studiju, ovako zdravog i pravog i nama je zbog toga najdraže. Dejan, evo i vas da pitam, prosto vi kao roditelj, nažalost, deteta koje je bilo bolesno, verujem da vam je bilo mnogo teško i da ste gledali kako da prikupite određena finansijska sredstva da biste pomogli detetu, to je ono što je i najvažnije. Kako ste prvo došli do Milice, da kažemo, odnosno do Humanitarne fondacije Novi Beograd, da prosto i pokažemo ljudima da nema potrebe da budu skeptični? Ne, nema potrebe. Pošto sam ja bio sa malim Draganom u bolnici, Dragan ima još jednog malog brata, Marka, majka je bila sa mališom, moja sestra je došla do Humanitarne fondacije Novi Beograd, gde smo stupili u kontakt, ono prvo je bilo kako šta. Jeste se uglavnom pitali malo kako će sve to izgledati? A početak je bilo sve, bilo kako šta, kako je, ali uglavnom kad smo došli, kad smo seli, kad su nam objasnili, naša Sanja sve objasnila nama prvi put, to je sve, da kažem, najmanji problem nije bio. Znači, evo i dan danas, da naglasimo, Dragan je operisan, znači, on mora da ide na kontrole redovne još narednih 20 godina, znači, njegovo stanje se prati, Humanitarna fondacija nam pomaže to, sve. Znači, do sad sve što je trebalo, mi smo dugo bili Nemačkoj. Koliko novčanih sredstava je bilo neophodno za Dragana? Za operaciju, za ulazak, po predračunu je trebalo 75.000 evra, 74.600. Ali mi smo ostali i hemoterapije smo primili tako, tamo, tako do sad 102.000 evra uplaćeno. Svaka čast. Za Dragana lečenje. Svaka čast svim gledalcima, svim ljudima dobre volje koji su omogućili da posle ovakvih fotografija koje možemo upravo da vidimo, jedan dečak sedi ovde i ja ga iskreno ne bih prepoznala. To je zaista divna vest. I mi apelujemo da postoje deca koje sada boluju i za koje želimo da jednog dana dođu kod nas i da ih isto tako vidimo zdrave i prave. Upravo tako, mi smo zbog toga danas i ovde, da pokažemo da svaki trud i svaka, kada kažemo svaka poruka, svaki dinar, da se sve vrednuje i sve znači. Da ima rezultata. To je najvažnije, da ima rezultata i da ima pomoći. Znači, stalno ponavljam i stalno to pričam da ne smemo da izgubimo tu neku veru u to da pomognemo nekom kome je najpotrebnije. U ovom slučaju je to mali Draganče. Situacija je, to sam malo pre počela da pričam, bila dosta komplikovana. Ovde je prognoza bila takva da... Ovde je prognoza bila takva... Zanimljivo mu je kod vas. Kod naše kolegi jeste, evo sada će i on malo da radi, jel tako? Da, nego šta. Situacija je bila dosta teška, da se vratim na to, mislim, čisto da uputim gledaoce, da znaju da je... Da ima izlaz. Ne, ali da je stanje bilo stvarno alarmantno. Da je ovde bilo tako da se... da je morala da se izvadi mokraćna bešika. Međutim, otišli su u Nemačku i urađena mu je ta poštedna operacija koja se radi samo na 2 mesta u celom svetu. U ovom slučaju to je urađeno njemu, tako da je njemu sačuvana mokraćna bešika, što znači da će on svoj život moći da nastavi zdravlje Bože uz sve te kontrole koje će morati da ima narednih 20 godina normalno.
To je najbitnije. Tako da, to je najvažnije. Dejane, i vas da pitam, prosto da nije bilo humanitarne fondacije Novi Beograd i dobrih ljudi koji su vama pomogli, je li smeta uopšte da zamislite kako bi danas bilo? Ne. Ne. Ja sam od samog početka bio odlučan u borbi da pobedimo, da kažem, i ne znam, jednostavno ne mogu to da zamislim. Nema veće sreće od ovoga što ste danas ovde sa vašim detetom koje je zdravo i pravo. To je najbitnije. Svakako mi se družimo svakog četvrtka i nama je drago što pomažemo, da se zahvalimo i gledaocima što su tu, što pomažu, što glasaju, odnosno ne glasaju nego šalju poruke da pomognu detetu kojima je pomoć zaista potrebna. Isto tako možemo da kažemo na sajtu vaše humanitarne fondacije sve je vrlo transparentno, sve je vrlo očigledno, isto tako mogu da pomognu različitoj deci, različitim, ne samo deci nego i odraslim osobama. Da, baš sam sad pogledala, evo i na malim ekranima su ispisani podaci i mnogo me raduje što ovaj put nisu ispisani podaci da se pošalje poruka za pomoć, nego smo došli da uradimo nešto drugo, da pokažemo i prikažemo neki svoj rezultat i tačnije, nije naš rezultat, nego nešto što smo postigli svi zajedno. Tako je. Kada kažem naš, ja u stvari i mislim u stvari na sve nas, sve dobre ljude koji verujemo u ovo, koji se trudimo i koji radimo najbolje što možemo. Kao i moje kolege, malo pre Dejan pomenuo Sanju, tako je i Sanja i Bilja, Vlada, svi mi koji smo u fondaciji stvarno verujemo u sve ovo. Naravno, iza nas stoji opština Novi Beograd i predsednik opštine Aleksandar Šapić, koji u stvari i osnivač i pokretač ove ideje. Tako da, zato smo tu. I svi ljudi koji su dobre volje i koji su poslali poruku, i jedna poruka dosta znači. Dragane, dođi kod nas. Meni je zaista mnogo drago kada vidim i da trči, da se smeje, da je ovako raspoložen i želim to češće da gledam ovde kod nas. Apelujem svakako na naše gledalce da pogledaju adresu sajta, da izađu na sajt i da pomognu nekome kome je pomoć zaista potrebna. Hvala ti, Milice, danas što ste bili ovde. Dragane, hvala ti što si bio moj gost. Ajde, poljubac jedan. Hoćeš da mi daš jedan poljubac? Možda jedan poljubac. Postidao se malo. Malo smo se postidali. Nema veze. Hvala vam mnogo što ste danas bili moji gosti. Za sam kraj, himna fondacije, da prosto apelujemo na to koliko je važno biti human. Svaki dan može da ti bude magičan i bez svećica ko mali rođendan. Ne gledaju sive oblake, šanse su nam svima jednake. Želje sve tiho sakri među jastuke, pusti anđelima da ih ostvare. Ne gledaju sive oblake, šanse su nam svima jednake. Jer nije kraj svim čudima u ljudima. Pomoli se ko heroj pravi, da ovaj svet se popravi. Baš svaki sam da ti bude magičan i bez svećica ko mali rođendan. Ne gledaju sive oblake, šanse su nam svima jednake. Želje sve tiho sakri među jastuke, pusti anđelima da ih ostvare. Ne gledaju sive oblake, šanse su nam svima jednake. Jer nije kraj svim čudima, o
svaki sam.